došli taj trenutak, ljudi, da krene nova sezona Jungle A2Z-a sa bratom Dabrimom. Ja sam mnogo uzbuđen što konačno vraćamo Jungle A2Z, ali ovog puta stvarno for real, s obzirom da smo sve namestili, sve šljaka, sve tu kako treba, i ovog puta ga ne radimo od A2Z-a, nego od Z2A-a, tako da ovo je zapravo Jungle Z2A. Heroje koje nisam završio prošli put kad smo radili, to je bilo davno, 2-3 godine, već imamo Jungle A2Z-a. Sada ćemo prvo da odigramo i sada for real će biti one take, one try, igramo svaku heroju u džungli, skoro svaki dan će biti video, tako da debeli više nema da se zajebava. Kao i ranije što smo cepali Jungle A2Z, cepamo ga i sada, samo što je sada Z2A. Tako da neću mnogo da dužim, ulazimo u prvu epizodu. Igramo Zyru, dobrodošli! Dobrodošli! Kao i ranije što smo radili, intro uvek će biti da vidite tačno koje rune igram, šta sam to stavio. Tako ćete moći da vidite, jel te, i šta radim u ovom gameu. Igramo Zyru u džungli, neću ovde mnogo da stojim, staćemo ovde da bi ovde plantovi došli. Imate da vidite prošli game koji nije bio. I naravno, smešujte taj like, idemo da dva soma lajkova kao i uvek na Jungle A2Z. Nećemo dva je mnogo za roll content, ali neka krenemo skromno. 500 lajkova, smešujte ga. Dva comića neće bude skorije, ali mi ga hapsimo jako. Trebamo da imamo, znači, 150 do 160 epizoda Jungle A2Z-a, što će biti jako insane. Tako da idemo, first clear u Jungle A2Z-u, znači Jungle Z2A-u, moramo da promenimo, više nije A2Z, sad je Z2A. Dobro je s ovim plantovima odigrati ovde, full clearamo ka dole i ja treba da, opa, malo su mi nestali ovi plantići, a? Ovako da ih namodem oba, to je to. Zezanje, udarate jako, udaram i ja, malo ćemo sad da kajtamo. Ovo sam zapravo, ja mogu da stavim ovo od uvek tanka. Što nisam razmišljao, Zyra zapravo je odličan jungler. Uzet ću dabrve. I ova dva, i oni tankaju. Pa Zyra je OP zapravo. Dobro, vidi koliko dugo tankaju. Zyra OP. Full clearić ka botu, idemo bacimo akcijanje. Ovo je zapravo neki diamond dilo već, s obzirom da smo igrali i ranije Jungle A2Z, ne igramo odmah u bronzi. Neće budu ono giga easy gameovi. Tako da polako, ali sigurno vidjet ćemo dok možemo da završimo. Cilj je minimum master. I volio bi da stvarno skoro svaki dan bude klipa. Tako da vidjet ćemo kako će to da ide. Memberi se vrte, bacamo fokus na membere, s obzirom da debeli hoće da grinde jako. I content i sve što radimo, realno membership je najbolji način da podržite debelog. Tako da sve fokus na dobrom contentu, zezanju. I da čistimo džunglu ka botu pa da bacimo neki gank. Ova je startova bot sigurno. Okej, idem. Ovo sam da uzem first strike, a ne electrocute, kako sam ja glupan. Dobro, da, trebalo je da uzmem first strike, a ne electrocute. Ja ih iznabado. Evo first blood. Nice, mogu sam ja da uzmem first blood. Možemo ga dajvamo. Plantići udaraju. Very good, very good. Se sve to vršilo u mestu. Mi smo full magic damage, by the way, ja sad mišljam da igram AD Zyru, bez avancije. O! Okej. Ja ne uzimam kill ni jedan, ali dobro. Dobro, ja sam solidno jak. Možemo da uzmemo blue buff, uskoro se resetamo. Mi znači da idem na Ryandris ovaj game, s obzirom da smo full AP. Mislim da moram da uzmem što više pena. Što jače, Zyra jungle je zapravo viable, ljudi. Ko odigra Zyru i pokida game, obavezno neka me taguje na Instagramu. @dabrim, bacamo repost. Jungle A2Z gas se vraća, tako da ako pokidate sa Zyrom, što najjače, Zyra legit ima broken clear. Obavezno tagujte brata, vraćamo pričicu, ono, znate kako ide. Pa ćemo možda i da bacamo neke nagrade za najbolje playeve. To je bilo baš insane da vratimo kao što je ranije bilo. A možda nisam ni morao prašao, možda bi ga pogodio svakako, ali dobro. Što je sigurno je. Malo sam pičkit, ali kill je kill! Imamo opet ove Void Rings, inače nova sezona, ljudi, ko nije igrao LoL, zaista ova sezona je vratila u život igricu. Ja, mnogo je cool što postoji i Void Rings, i Herald, i Zmaj, i pičke materine, sve živo postoji. I onda je zapravo giga fan. On je verovatno odradio par komada.
Okej. A, nema malfajta, ovo je baš pretaško. Nice! Loš. Moram bacam ranije ult. Čim bacim je, moram da bacim ult i ubijem ih. To je jebi ga, ne znam, ne igram za Aero. What? Nije morao. Gdje ide TF, brate? Ja ne znam gdje ide ovaj TF. Ja sam glup, ali ja stvarno ne znam gdje ide TF. Lik je bio ovdje i završio je ovdje kad sam pogledao sljedeći put na minimapi. Znači, brate, TF, ono malo, malo fokusa, bajo. On ide na mene, može pomoći ovdje. Ovo je Vitality, vaj. Vidi ga, vidi mu iteme i on mene nabada ovako, pakao. Dobro, Smorder je prejak, ljudi, Smorder će da iznese game. 6-0-1, brat, u low ilu, nose me prvi game u Jungle Elite Zio. Što neće izgledati, ovaj Jungle Elite Zio ove sezone će bude zapravo pre fun, zato što ja zapravo igram od prvog gamea sa Diamond ljudima, znači ja već igram high ilo. I ovo će bude presmešno. Zamislite, uđem u Challenger na isto igrajući Jungle Elite Zio. To bi bilo ono najsmešnija stvar ikada koja može da se desi. Sama činjenica, ljudi, da se ja setim gde ja igram Zyru jungle, ja dobijam game, je meni tako presmešna. Ali zato vi možete bacite like, podržite priču. Hapsimo jako jungle late to zitu, ej jebote. Okej, okay, nice. Oooo, on je mene ispratio zapravo. Ali ovo je bilo nice! Huhu! Lagani Baron i 2 za 1, ja presrećan, bajo. O, šta se dešava? Živi, nemoj Smorder da mi umreš, treba da mi izneseš. A to je, pazite, iskreno Zyra mislim da je dobar jungler, bez ebancije. Samo ovaj game je mnogo unlucky da se proceni. Jer imamo 5 api heroja, ja sam mogao da odem da harvest. Nisam odigrao najbolje one one shotove neke, ali sam malo loš. Ali nema veze, bitno da B5 dominira na EBL-u, da smo 6-1 i da se igra EBL Days. Sad, petak i subota, ja mislim da će ovaj epizod zapravo izaći u petak. Tako da ako vi igrate ovu epizodu, verovatno je debeli na ranu igra EBL. Vraćamo se da osvajamo EBL ono kako je nekada ranije bilo debeli on top. Tako da ako niste braću i dalje videli, ispratite Fortunicu malo EBL. Hapsimo ga jako tamo. A ove bičice udaraju iz pičke lepe materine, zapravo rade solidan damage. O, ode on? Ode on, bajo. Ode i on. Ode i on. Ja nemam više mane. I have no mana. Može za jedno Q samo, bap! Legendary, jel mi to završavamo game? Je to prvi jungle rate uzi, nikad lakše, nikad jači. Ja ću sa smajtom i bezikom da guzmem, neću, ali smo uzeli kill. 12-0 Smorder. Najsa! Zanima nas koliko smo dobili za prvi game, to je jako bitna stavka da se sad vidi. GG Wellplayed, dajemo Smorderu s obzirom da se brat iznao za sve pare. Ako niste i dalje, vreme da bacite like i da se subscribe-ujete, da postanete deo Aimera. Gledamo, igramo, gazimo Jungle Elite Zi, prva epizoda. Dobili smo odmah Emerald, 62 LP-a, tako da hapsimo ga jako. Potrudit ću se zaista da Jungle Elite Zi bude svaki dan, a vi da budete svaki dan uz debelog 10 minuta kvalitetnog kontenta. I zajebanci igrajući sve moguće heroje u džungli sa različitim buildovima, tako da to bi bilo to, ljudi. Od prve epizode, a mi se gledamo već sutra na sljedećoj epizodi Jungle Z2A. Ćao!